jesen u Beogradu i ulice našeg grada ovako nekako izgledaju, kasnije ćete imati priliku da vidite još delić atmosfere našeg Beograda. Preko sutra će biti otvorena jedna izložba u našem gradu, konkretno na opštini Vračar, koja već živi svoj život kroz različite filmske pozorišne festivale, ali ona ima jedno posebno obeležje, što su to sve portreti velikana filmske i pozorišne umetnosti, što glumaca, što reditelja. Kako je došlo do ove ideje, do nje realizacije, kako je izgledao put od Kikinde do Beograda i od pedagogije do slikarstva, reći će nam Aleksandra Jelović, autorka izložbe. Dobrodošla. Bolje vas našla. Pre nego što pogledamo zapravo ko su sve ljudi koje si portretisala, kako je krenula tvoja ljubav prema crtanju i prevashodno prema portretima? Pa, ja sam, to je nešto što nam je od uvijek bilo dostupno, prosto papir i olovka. Ja sam još u ranom detinjstvu shvatila da ja imam dosta kreativnosti i da od toga nešto napravim. I onda sam se, naravno, zaukala, to me interesovalo. Naravno, kao i svaka osoba, normalno bacila sam se na razne strane, jer sam želela da pronađem nešto u čemu ću da se ostvarim, u čemu ću da budem najbolja. I probala sam svašta, svašta sam počinjala, uvijek sam se vraćala negde na crtanje. To je bilo nešto između svega. Šta god da sam radila, uvijek sam crtala i slikala, jer sam tu osjećala neko zadovoljstvo i neku sreću. Tako da trebalo mi je vremena da shvatim da je to u stvari ono pravo. A jesi li učila to slikanje i crtanje? Ne. Aha, znači sve iz prve ruke. Jeste. Divno, divno. I ovi su zaista autentični portreti koje ćemo vrlo brzo imati priliku da vidimo, a Beograđani će ih videti u opštini Vračar, je li tako? Tako je. Od četvrtka. Jeste, od četvrtka. Otvaranje u 19 časova u galeriji opštine Vračar, traje do 19. novembra. Da, kako su reagovali, pošto ove portrete, ja molim režiju da puste kako bismo mogli da prokomentarišemo, ove portrete si pravila na osnovu fotografija. Dakle, to nisu živi modeli bili, kako se kaže. Pa, za većinu nisam ni imala prilike, nažalost. Bora Todorović, da, da, izvoli pričaj. Da. Dakle, kako, dakle, prema fotografijama si radila, ali sve u svemu, koliko je teško raditi na osnovu fotografije, a kako na osnovu modela? Pričaj, dakle, gledalci gledaju i slušaju nas. Pa, teže je mnogo, naravno, preko fotografije. Prvo treba naći odgovarajuću fotografiju koja karakteriše, koja opisa njihovu ličnost. Prvo, na fotografijama se ni ne vidi apsolutno sve. Potrebno je zaista oštro oko, a naravno, prema modelu, tu se upoznate se sa osobom, mnogo je lakše, vidite svaku crticu na licu, sve što treba da se prenese, vidite karakter koji može da se prenese, pogled, što je jako, jako bitno. Da. Tako da. A ovo su bile izabrane fotografije koje si pretvorila u portret. Yes. I ko je bio prvi čovek iz sveta glumišta koji je video ove portrete? Branislav Lečić. Branislav Lečić i to je čovjek koji je meni zaista mnogo pomogao. Ja sam davno pokušala da upišem Akademiju umetnosti u Novom Sadu i nisu me primili. A pre toga sam ja već bila u kontaktu sa Branislavom Lečićem, koji je pratio na neki način putem društvenih mreža više moje radove. I onda posle, kada nisam upisala Akademiju, kad sam to rekla njemu, on je prosto bio čovjek, pa ja sam odustala, ja nisam htjela više uopšte da se bavim time. I on je baš bio onako motivisan da me vrati, da prosto kaže da nema potrebe. Kada kažemo, izvini što te prekinem, Akademija umetnosti, mislimo na slikarstvo ili na glumu? Na slikarstvo. Dobro, dobro, ne znam, pominješ leku, pa zato, da, da, da. Da, pa dobro, to je na slici. I prosto čovjek me je nekim razgovorom vratio, ubedio me da prosto nije to toliko neophodno ako neko ima dara za to i ako toliko želi, voli, ako je uporan, to je prosto... Ne može biti pogrešan put. Da. Pominješ društvene mreže. Također smo i nas dve stupili u kontakt putem društvenih mreža. A kažeš, i drugi su pratili tvoj rad i prate upravo ovim putem. Jesu li društvene mreže zapravo najbolji i najbrži marketing danas u Srbiji? Pa može se reći da jesu, da. Toliko ljudi je uključeno, toliko ljudi prati, toliko nas obasipaju raznim ponudama da prosto i kad ne želimo, ne možemo da izbegnemo. Tako da mislim da da. Da. Ova izložba je bila postavljena u Leskovcu, je li tako, u Vrnjačkoj banji. Jeste. I gde još? U Zaječaru. U Zaječaru, da. I to je bilo u okviru filmskih ili pozorišnih festivala. Jeste. Kakve su bile reakcije? Koga si upoznala? Ko ti je možda rekao neke jako važne reči, evo, poput Leke koga si pomenula?
Pa, ja sam stvarno imala tu sreću da nailazim na izuzetno srdačne i na sjajne ljude. Samim tim, to su velike organizacije i tu treba ući. Velika je čast izlagati pre takvim ljudima i na takvim mestima. Imala sam čast da upoznam Lordana Zafranovića, da upoznam Darka Bajića, da upoznam eto Leku, da upoznam stvarno divne i kvalitetne ljude koji su, ja nisam do sada nailazila na neke negativne, ozbiljnije kritike. Uglavnom su svi bili vetar u leđa, svi su bili prosto oduševljeni. Da. Oduševljeni, da. Jer eto... Podrška. Da. E sada, tvoj primjer negde oslikava jednu važnu stvar, reći ću. Dakle, mnogi tvoje kolege ili ljudi koji crtaju rekli bi pa sad ne mogu da dođem do tog čoveka da bi naslikao portret, a i odustaću od toga. I to zvuči kao idealan izgovor i opravdanje. Međutim, dakle, može se i na drugačiji način preko fotografije i onda doći opet do svih tih ljudi. Kako ne, pa način se uvijek nađe, samo je potrebna jaka želja i upornost. Prosto, nas mladih neafirmisanih umjetnika je jako mnogo, ali opet naša scena je velika. Jeste prepuna, ali je velika i tu prosto kvalitet teško dolazi do izražaja jer nas je jako mnogo i uglavnom ne zvoni se na sva usta, ne zvoni na sva usta kvalitet. Znamo ko zvoni, tako da mi koji baš i ne zvonimo, teško dolazimo do izražaja, ali opet evo, nađe se put. Da, u emisiji za Beograd često se trudimo da ohrabrimo upravo te mlade ljude i ne samo umetnike, već i ljude koji žele da rade nešto što im srce govori, a nemaju hrabrosti da krenu tim putem. Ti kažeš da te slikanje tri puta vraćalo na, ili koliko već puta, na upravo tu smernicu. Šta bi ti poručila nekim malim ljudima koji se trenutno pronalaze u svojoj profesiji? Pa, kao što sam rekla, ja kad sam počela, od uvek crtam u detinjstva, ali opet ja sam prvo morala da pronađem to. Da shvatim da je to ono što ja volim i što ja znam u stvari da radim. Dugo mi je trebalo vremena da shvatim prvo da li ja to volim zato što znam ili znam zato što volim, jer to je dosta zanimljivo pitanje i meni i još uvijek nisam sigurna da znam odgovor, ali prosto taj osjećaj zadovoljstva i sreće koje to nosi, jasno, jer prosto teško se od toga odupreti, teško, zašto se ne bih ponovo vraćala ako je to ono što mene zadovoljava i što mene čini srećnim. Tako da upornost i neki zadat cilj, prosto mislim da tu nema greške. Upornost, sreća je naravno potrebna, ali upornost, rad, trud. Rodom si iz Kikinde, živiš u Beogradu? Još uvek ne, ali... Još uvek ne, ali si tu često. Da. Vidiš li sebe u Beogradu? Mnogi ljudi će, hajde da kažemo, pohrliti u Beograd, ali mnogi ljudi čak i odlaze ponekad iz ovog grada upravo u neki manji. Pa, ovaj posao kojim se ja bavim ne zahteva moje konstantno prisustvo. Ja nisam pevačica, nisam glumica, ne moram konstantno da sam pred kamerama. Ali prosto, da, vidim se. Vidim sebi mnogo dalje. Da, i od Beograda, sjajno, sjajno. Još za sam kraj razgovora, dakle, u četvrtak, to je 5. novembar, je otvaranje opština Vračar. Jeste, galerija opština Vračar. A trajeće do kada izložba, odnosno biti otvorena? Do 19. novembra. Dakle, dve nedelje. Da. Hvala puno, Aleksandra, na izdvojenom vremenu i još puno dobrih portreta i inspiracije. Hvala.